si tu buru u septembru, kad god smo se čuli, ti si rekla septembar, čekaš, nije ti bilo dugo, šta se promenilo za tih 6 meseci koliko nisi bila ovde? Ovde u Srbiji šta se promenilo? Tako je, na javnoj sceni. Pa evo, sad se sve promenilo kako sam ja došla. Promene su nastale tek kad sam ja došla. Radila sam duet, kao što ste čuli, sa Minom Baški. Obaramo sve rekorde, na svim mogućim trending listama smo. Pesma se zove Mama, idite na YouTube, slušajte. Pesma je stvarno zlata, vredna, rađena iz ljubavi i svaka reč ima svoju priču. Reci nam, da li si ti ovom pesmu sada definitivno i tvojim povratkom u Srbiju opravdala malo nema me plače nacije? Bravo, super definicija, ovo si mnogo dobro rekao. Bravo. Šta još možemo da očekujemo sad kad si u Srbiji od tebe? Ja sad ovdje imam zakazanih toliko intervjua, pa imam taj potpisani ugovor za Gay Pride, Euro Pride, ne Gay Pride, pa ćemo da vidimo šta će da bude. Koje su tvoje procene? Hoće li se održati ili neće? Održati. Hoće. Nemoj sad da mene zove predsjednika, dakle ti to znaš, ali ja mislim da treba da se održi, jer ovde neće da se širi mržnja, ovde treba da bude parti, treba sve da bude jednostavno tako da ne dolazi do ovakvih situacija kao što su bile sad. Najavila si veliki koncert na Europride-u. Pa mislim da će to bude moj koncert, mislim da će to bude najbolji koncert, pa dovoljno samo da dođem ja i ne trebam da pevam, to je već najveći koncert. Moram da te pitam koliko ti je teško sa novim grudima? Pa nije mi mnogo teško, ja sam to samo malo povećala. Mic. Je to bilo u Istanbulu? Ja kažem, ne, grudi u Belgiji, pošto je to doktor, 6 meseci sam ga čekala, bukvalno ne može da veš termin kod tog čoveka. I koliko ima sad u svakoj pojedinačnoj? Sad trenutno. Zajedno 4, znači 2 kile. Dobro. Ali sad idemo od januara već na 3-3. Još idemo? Još idemo. Pa dok. A znaš kako, mene loži te velike stvari i to je. Samo velike. A tebe? Ne znam. Ovdje ti odgovaraš na pitanje. Pa ne, zezam. Evo, jel ti neko pohvalio pesmu sa estrade? Evo, pesma je jako dobra i stvarno se dosta vrti na TikToku i svuda je onako postala tražena. Da se javio neko sa estrade, ali ko nema sujet? Evo da nam kažeš da ti pohvali pesmu. Mnogo mi se ljudi javili i baš pevača i starih saradnika i tiktokera i ljudi sa Pinka, sa drugih televizija, sa drugih portala, stvarno nismo ovako nešto očekivali. Pazi, pesma je vredna pažnje, malo je poslušati pa ćete razumeti mnogo više stvari. Radi se o tome balkanskom sinu. Nisam ja mama, a Nikola je sin. A čekaj, možda nam izdvojiš neko ime, evo da kažemo? Gde je završio posle, ne znam. Da nam izdvojiš neko ime ko ti je onako baš drag da ti pohvalio pesmu, da ti je dao komentar, podršku, između ostalog. Marina Risković. Ona je bila i na promociji tvoje pesme. Jeste, Mafijaš, to je jedna od mojih omiljenih pesama. Kada će album konačno se zaokruži? Evo za single po single. Znaš kako, mi imamo dovoljno pesama i za album sad, međutim, sledeći plan je u novembru, decembru. Pesma je gotova, prvi put što ću da napravim, to je balada. Niko nije navikao na baladu. Ali balada kad čujete stvarno, znači neće vam biti dobro. Znači, upoznaćete malo drugu elektru. Uvek ću ja biti seksi ili to, ali eto, neko je nekoga ostavio, pa ćemo vidjeti ko je koga ostavio. Je li to autobiografska pesma? Ne. Je li postoji neka tvoja autobiografska pesma? To te baš opisano? Pa moja svaka pesma ima reč kurva, ovo ono, ja sam prostitutka, tako da... A dobro, kada će pesma za prostitutke konkretna? Ajde, kurva može da se drugačije da se protumači, ali prostitutka je baš nešto specifično. Šta je razlika između kurva? Ne, kaži mi šta je razlika pa između postoji razlika. Prostitutke i stavljene, ne. Pa kurva može biti zadovoljstva, ne za novac, ali prostitutka to je konkretno zanimanje za novac, tako da kurvi ima puno koje ne rade za novac. Onda sam ja doktor. Da. Magistar. Da, pričalo se dosta o tvom ulasku u zadrugu. Da li te definitivno možemo očekivati ili ne? Kao gost na jedan dan ili narod pita vrlo rado, jer tamo ima dosta učesnica koje ja lično poznajem. Na duže staze nikada. Mislim, to me ne loži, niti mi je to potreba. Ime smo izgradili, tako da stvarno to nije potreba. Pesmu Mama si izbacila na dan rođendana tvoje ćerke. Čerke, tako i na dan rođendana dečka od moje ćerke, zajedno su rođeni isti datum. Stvarno? Da. Šta su ti oni rekli? Pa moja deca mene prate u svaku stopu što se tiče mojih plana, oni su to već čuli 2 meseca pre nego što će izaći, pa onda je bio remix urađen. Jako podržavaju,
mama mi je bila isto danas, pile smo kafu, ne jučer isto, i kaže samo tako nastavi, to je ono što voliš, i onda vam ne treba više, podrška te druga ne treba, kontaš kad je roditelj pored tebe tu. Za razliku od drugih ljudi za koje znam da nemaju podršku i onda su stvarno ono što bi se reklo u neobranom grožđu, razumeš? Ali sa druge strane ti vrlo vešto kriješ privatan život. Bog mi nešto što krijem. A ne u smislu kriješ, nego ga ne eksponiraš toliko. A znaš kako, da živim ovde sa decom, bila bi druga priča, ali deca su sad tamo, Diva je na Tajlandu, Oskar je krenuo škola, plus posao, već sa 17 godina, tako da oni svi imaju neke već svoje obaveze. Ja dok sam ovde, nema me tamo i posle kad odem, posao i kuća. Ti si rekla da tvoje deca tebe zovu mama. Ne. Moja deca me zovu, kako se rekao? Mama, ne? Nikada. Znači zovu ti dalje tata. Samo tata, to će tako da ostane do kraja života. A kako si uspela da im objasniš uopšte šta se... Pa to je upravo ono što moraš, ne ja svojoj deci, nego sad ne znam da li je ovde neko od vas, na primer iz LGBT-a, na primer, da ne nabrajam. Ti ili neko 10. ili 5. razumeš, isto mora da objasni roditelju nekako. I sad vi znate da treba imati, treba se polako spremati za tako nešto. Ne možeš ti dođeš u kuću, znate šta, tata, mama, znači ja sam gej, ja sam trans ili tako. Jer to je za svakog roditelja veliki šok. Ja sam opet otišla u inostranstvo, stvorila sam više nego dovoljno. Imam jako jak karakter, mnogo volim sebe, niko ne može da me pomeri i možda je to taj uspeh što drugi ljudi ne mogu da me pomeri, jer ako ne ceniš sebe, brate, džaba ti i pari i sve ostalo. Jer ja sebe stvarno volim, to će sad, kad neko čuje, izgledati arogantno, ali stvarno, ako to ne radiš, najbolje. Znači, pre svega ljubav prema sebi, pa svaka. Kako da, ali to nema veze sa narcisoidom. Naravno, da. Sasvim nešto deseto. Sad, znači uvek si transparentan u svom zanimanju u koje radiš i tako od prostitucija. Mene zanima, da li se nešto promenilo vremenom, da li selektuješ klijente, ljude s kojima radiš, da kažeš, dobro, ovaj zgodan može, a ovaj manje zgodan pa neću sa njim i tako, ili jednostavno svako ima svojih 5 minuta. Svako ima pravo. Svako ima pravo i može da plati. Ne, ovo što si dobro rekao 5 minuta, to mi se sviđa. Ja se inače ložim na tu priču 5 minuta, da ne mogu da sede sad vremena. Ali eto tako, imaju tako, 5 minuta, 15 minuta, sve zavisi iz koje zemlje i tako. Koliko je došao napaljen. A se desilo da neko ti se toliko svidi da bude za gratis? Znači, ko je vas prata ovde? Znači, ne kunem, ti se skočila bi sad i prekla da bi prostituciju mada znam puno devojaka koje rade bez para. To. Tako, to je upravo da bi njima bilo lepo, da bi bila sa dobrim frajem, ja to samo ne praktičim, niti želim. Moram te pitati, da li planiraš da pokreneš peticiju da se u Srbiji legalizuje prostitucija? Ako kaže da nisam pokrenula? Mi čekam da se to desi, ali nikako. Ja sam možda pokrenula. Gde možemo da potpišemo? A? Gde možemo da potpišemo? Znaćete za mesec dana. Stvarno? Ok, onda jedno sad znači imaš vest dana imaš. Tako je. Vest meseca. Vest veka. Radimo na jednom projektu, predato je sve, odobreno je sve i sad ćemo da vidimo polako, mic po mic, korak po korak. Jer ne treba legalizacija da se legalizira, razumeš, onako kao bam legalizira. To ima nekih milion etapa i tu treba čovjek da pazi i na narod i na nekih milion stvari. A sad postoje ljudi kojima je potrebna prostitucija legalizirana, na primjer pričam sa ljude koji nisu pokreni. Ajde, na primjer, eto ti nema. Razumeš, to su ljudi koji ima zakonski, tako i u inostranstvu isu, znači ti ljudi moraju da imaju pomoć uslužne dame koja će zadovoljiti njihove potrebe. Jer on ne može da ima na drugačiji način. I tako dalje, koliko se odvrće. Bože, koliko sam ti informacija dao. Bože zdravlje, ako se legalizuje prostitucija. Spomenik meni, jel da? To, prvo tako. Samo da verite lokaciju. To, a druga stvar, da li će biti pomama na estradi kada su u pitanju pevačice koje će hteti da... Neće da bude pomama, pošto većina tih pevačica je udata umeđu vremenu, pošto većina tih pevačica, pevačica, prostitucija vrvi, to ti znaš, to ja znam, to vi svi znate. Ali opet one zbog neke majke, ćerke, brata, tate,
sramote komšiluka, balkanskog mentaliteta, to će biti jako teško. Ali uvek će postojati, i sad rade, a uvek će postojati. Ja ne znam da li vi znate da na Balkanu trenutno broji se, taj broj znam ja, oko 30.000 prostitutki. To je baš To je ljubavi, to je jedan manji grad. Koji je procenat trans, da se to zna, trans prostitutki i ovih, mislim, što se kaže, regularni? Ovde kod nas, pa to se nisam raspitivala, ali znam da trans postoje, da rade, kako rade, to stvarno ne znam, to nisam se raspitivala. Idu preko, pa na primjer ako ovdje imaju probleme idu da rade u Sloveniju, puno se ide, pošto je tamo prostitucija legalizirana. Tako da ima, to se kaže, taj imigrantski... Tako je. Tako, imigrantski seks, tako da što da. Bilo to? To bi bilo, Bože, pa informacije dobiš. Pa da, ja sam to još da pitam, čuo sam u live-u vezano za knjigu. Za knjigu koja se najavljuje. Knjiga se ljubavi radi, ti znaš već koja radi da ne pričamo. Tako je. Ali ja sam dobila pitanja i za 5 meseci nisam odgovorila na jedno pitanje. Tako da knjiga će definitivno biti, ali polako, znate naše. Ali stvarno napravit će meni jako bitno to što se tiče legalizacije prostitucije. Čisto te neke vrste slobode, razumeš. Ne da kažu ovo je korvetno, se je za ovo, znači pusti ženu neka radi, znači nikom ne smeta. Uzima pare tvome mužu i to je to. Zašto mu dolazi kod prostitutke? Zato jer žena nije završila posao kako treba. I to je to. Hvala.